Bez cenzure. Dobro veče. Kako naziv kaže, razgovarat ćemo naravno o izborima, ali o nekim drugim procesima koji, sudeći prema posmatračima naše javne scene, na izbornu kampanju i rezultate možda mogu uticati. Da li će stranački program i obećanja o boljem životu ostati u senci nekih priča iz sudnice? I da li to uopšte može biti drugačije s obzirom na našu nedavnu prošlost i hroničnu politizaciju srpskog društva? Koliko na izborni proces mogu uticati neki drugi proces, integracioni recimo, u kojima Srbija učestvuje sa manje ili više uspeha? To su neka od pitanja o kojima ćemo večeras razgovarati, a gosti emisije Bez cenzure, gospodin Milan Marković, potpredsednik Skupštine Srbije, još uvek, je li tako? Pa još uvek, zašto? Iz Demokratske stranke, dobro. Dobro večer. Gospođa Nadica Momirov, narodni poslanik i član izvršnog odbora G17+. Dobro večer. Dobro večer. Gospodin Andreja Mladenović, portparol Demokratske stranke Srbije. Dobro večer. I gospodin Milorad Mirčić, potpredsednik Srpske radikalne stranke. Dobro večer. Evo, za početak, molim vas da prokomentarišemo. Znači, Srbija je za neke pomalo neočekivano dobila pre dva dana poziv da se priključi partnerstvu za mir. Prema mišljenju naših zvaničnika, to je najznačajniji spoljnopolitički događaj u ovoj godini i jedna dobra vest za našu državu, vojsku i građane. Ja vas molim da na početku prokomentarišemo šta je to u toj odluci, u tom činu što je dobro za građane. Kako će oni i na koji način osetiti korist od tog poziva i od tog partnerstva? Gospodine Markoviću. Pa potpuno se slažem da je ovo jedan veoma značajan događaj za nas, dakle ulazak u partnerstvo za mir je nešto što daje izvesnu legitimaciju u ovom društvu i ovoj državi, u tom smislu da pre svega strani investitori, a i svi drugi nas posmatruju na jedan drugačiji način nego do sada. Mi smo do sada uz Bosnu i Hercegovinu bili na neki način izolovani, svi su na jednoj strani, mi na drugoj, ali sada smo se mi pridružili toj skupini. Partnerstvo za mir okuplja 23 zemlje u ovom momentu, što Azije, što Evrope, sam NATO okuplja 24 zemlje, ima tu još nekih regionalnih organizacija, ali sve su one primarno bezbednosnog karaktera, ali sekundarno sve one nose jasne ekonomske beneficije za zemlje koje pripadaju tim organizacijama. Konkretno partnerstvo za mir znači da će pre svega naša vojska moći da uzima određene programe, on funkcioniše na principu švedskog stola praktično i vi se onda kandidujete za određene programe. Ono što naši sugrađani treba da znaju, naša vojska i dosta sarađivala sa NATO-om, dosta. Mi smo nedavno imali program Prizma, program obuke naših oficira, gde smo dobili 10 miliona evra kao država za taj program, odnosno preobuke naših oficira. Dakle, sve ono što nama treba, jer vojska kao jedan glomazan sistem zaista mora da se reformiše i da postane i efikasna i korisna i ekonomski i diplomatski za našu državu. Dakle, veoma veliki pomak za nas jeste ovaj prijem u partnerstvo za mir. Mislim da je to kruna jedne uspešne diplomatske inicijative koje je vodio predsednik Republike, ali ne samo predsednik Republike, nego i cela naša država, vlada Republike Srbije, parlament Republike Srbije. Šteta je što sve ovo se nije desilo mnogo ranije za nas. Naravno, mi imamo mnoge probleme kojima smo opterećeni, ali ponavljam, dakle, partnerstvo za mir je veliki benefit bezbednostnom i u političkom i u ekonomskom smislu zbog toga što dobijete jednu vrstu legitimacije i drugačije pozicionirate se u međunarodnoj zajednici nego kada niste u tom delu, u toj organizaciji. Evo, mi o ovom razgovaramo naravno u kontekstu izborne kampanje. Da li sa izbornom kampanjom ima veze izjava predsednika Tadića da su za ovo priključenje partnerstvu najzaslužnija dva njegova savjetnika koja je već izazvala reakcije Ministarstva inostranih poslova? Pa znate šta, nema dileme da je to istina, tako je bilo, tako se to odvijalo i nema razloga da predsednik Tadić ne kaže kako se to dešavalo. U krajnjem slučaju moramo znati šta ko u konkretnom slučaju radi, kao što neki drugi ističu neke svoje konkretne zasluge za nešto, ovo je zaista nešto što je prevashodno, da kažem, sam konačni čin zasluga, jer jeste iznenadno naše prijem u partnerstvo za mir. Dakle, u konačnom ishodu jeste zasluga kabineta predsednika Tadića i mislim da nije ništa sporno da se to kaže. Ovo je generalna afirmacija za sve nas koji
posmatramo budućnost Srbije u tom integrativnom smislu sa Evropskom unijom i međunarodnim organizacijama. Za sve nas je dobro, ali red je da se zna ko je taj ko je najviše učestvovao i ko je dao najveći doprinos i mislim da to ne treba kriti, kao što ne treba normalno nijednom reču ni predsjednik Tadić nije osporio ulogu svih drugih činilaca naše političke scene koji su se zalagali za ovakav sled događaja. Gospodine Mladenoviću, jel i Demokratskoj stranci Srbije smatraju da je za to najzaslužniji kabinet predsjednika Tadića, odnosno njegovi savjetnici? Ja ne mislim zaista da bi na taj način trebalo isticati posebno niže službenike u domenu ovakvih pregovora. Da li su oni zaslužili? Ne, oni rade svoj posao. A mislim da je stvar vaspitanja i karaktera da li se i na koji način to saopštava, posebno sa najvišeg mesta što je funkcija predsjednika države. Predsjednik države predstavlja državu, predstavlja sve njene građane i na taj način mora i da postupa u svakom trenutku. Posebno kada je reč o ovakvom jednom ulasku, u ovakvu jednu ozbiljnu organizaciju koja je važna za našu državu, važna za ceo region. Mi ne bismo tu ulazili sada u rangiranje i bodovanje ko je više učestvovao u ovom poslu. Smatramo da su svi oni koji su trebali da rade na tome da se država uključi u partnerstvo za mir, uradili svoj deo posla i mislim da je najbolje o tome svedočio i ambasador naše države pri NATO paktu, gospodin Milinović, koji je izneo koje su to institucije učestvovale i mislim da su svi odradili svoj posao i mi smo se našli tamo gde nam je bilo mesto odavno, jer partnerstvo za mir nije NATO pakt. To je u stvari partnerstvo koje je napravljeno upravo 90. godina da bi se ta dominantna uloga NATO pakta u saradnji sa Rusijom i još nekim zemljama koje nisu članice NATO pakta, što iz Evrope, što iz zajednice nezavisnih država, znači nakon raspada Sovjetskog saveza, i upravo ta organizacija garantuje da se one države koje nisu članice NATO pakta u tom bezbednostnom smislu nađu u saradnji, u partnerstvu sa NATO paktom. Izvinite, molim. Pored Rusije, recimo Švedska, Švajcarska, Irska, koje nisu članice NATO pakta, se nalaze u partnerstvu za mir. Nama je tu bilo mesto i mislim da bi bilo izuzetno loše da smo mi jedina zemlja u regionu i Evropi koja nije uključena u partnerstvo za mir. U tom programu mislim da ćemo mi sigurno imati mnogo više koristi nego što bismo imali koristi da smo ostali van tog partnerstva. S druge strane, za neke druge integrativne procese, posebno vezano za Evropsku uniju i za neke odnose sa drugim institucijama u svetu, u Evropi, važno je da se nađemo u partnerstvu za mir i da na taj način naša država se posmatra na jedan drugačiji način u odnosu na neki period od ranije. Naravno da postoji ta prošlost koja je vezana za odnose sa NATO paktom, mi ne možemo to da jednostavno izbegnemo. NATO pakt je bombardovao našu zemlju 99. godine i to je nešto što ostaje kao jedna trajna rana u tim odnosima sa NATO paktom, ali mi moramo da sarađujemo sa njima, jer to su najmoćnije, najuticajnije države na svetu i ta organizacija jednostavno kao takva se mora uključiti u neku sferu interesa naše države i ne možemo da, zbog onog što se dešavalo 99. godine, da tu saradnju poništimo, odnosno da ne sarađujemo sa NATO. Ali da li ipak o tome trebalo konsultovati građane kao što su predlagali neki političari? Što se tiče partnerstva za mir, to je jedan nivo saradnje koji je optimalan u ovom trenutku, baš što se tiče Demokratske stranke Srbije, i mislim da je to potpuno zadovoljavajuće na ovom nivou i ovom vremenu i da ništa više od toga što se tiče saradnje sa NATO paktom za našu državu nije ni potrebno. Bez cenzure. Gospodine Mirčiću, jesu li radikali evroskeptici inače? Šta vi kažete na ovaj događaj? Prihvatamo prvo ovo sa velikom rezervom. Iz razloga što je ovo poziv za pristupanje ovoj asocijaciji, a taj poziv je uslovljen sa saradnjom sa međunarodnom zajednicom, prvenstveno sa saradnjom sa Haškim tribunalom. Podsećanje radi, s početka 2000. godine isto je bilo uslovljeno članstvo u partnerstvu za mir sa činjenicom da se povuče tužba protiv zemalja članica NATO pakta koje su bombardovale Srbiju. I ovo je drugi put da se Srbija uslovljava kako bi primila poziv da postane član partnerstva za mir. Faktički, treba reći,
pravu istinu. Suština je u sledećem, to je poziv da li će Srbija konačno postati. To zavisi da li će ispuniti uslove. Mislite da taj okvirni dokument neće biti potpisan? Čekajte, ako smo povukli tužbu protiv zemalja članica NATO pakta koji su bombardovali Srbiju, pa nismo postali članice. Kako onda možemo sada verujemo da ćemo nepoštovanjem saradnje sa Haškim tribunalom, kako oni kažu, da postanemo članice? To je tek probni period. Sada se prati. Koji je sledeći uslov? Mi realno strahujemo da će biti Kosovo i Metohija. I da će uslov za uslov onda da sledi. Što se tiče investicija, treba jasno reći šta znači članstvo partnerstvo za mir. Prvo, to je reforma vojske. Reforma vojska koja podrazumeva određenu standardizaciju. Drugo, ti standardi su opšte prihvaćeni i ranije utvrđeni. To su standardi NATO pakta. I to je jasno saopšteno. Vojska Srbije, pristupanje u partnerstvo za mir, ima obaveznost da učestvuje u svim akcijama u kojima učestvuje između ostalog i NATO. Nije valjda da neko veruje da NATO nije dominantan tu i da Amerika nije dominantna država. Znači, od sada ne možemo da kažemo treba Skupština da donese odluku koja je suštinska da li će recimo srpski vojnik da učestvuje u Iraku. Ne, sad na poziv Amerike od NATO pakta, pošto smo članice partnerstva za mir, moramo svoju vojsku da angažujemo. Izvinite, gospodine Mirčiću, a kakva bi naša pozicija bila da smo mi ostali jedina država koja ne bi bila uključena u taj program? Recimo da nas sad u Rigi nisu pozvali, godilo bi se da mi budemo jedina ovde, država koja... Ne radi se ovde o činjenici kakva bi bila pozicija da nismo ili jesmo, nego se radi o suštinskom pitanju. Da li je trebalo prihvatati sve ove uslove da bi postali članice partnerstva za mir? Imamo li mi alternativu? Pa čekajte, povlačenje tužbe protiv zemalja NATO pakta koje su bombardovali Srbiju imaju posledicu. Vidimo kakve su posledice. Srbija je povukla tu tužbu, ali tužbe protiv Srbije nisu povučene. Tada je bilo obećanje da će i Bosna i Hercegovina povući svoju tužbu koja se odnosi na Srbiju i zločine koje je navodno počinila Srbija na prostoru Bosne i Hercegovine. Ta tužba nije povučena i dalje traje taj proces. Srbija na bazi te tužbe treba ogromnu odštetu da plati. NATO je oslobođen. Sada je sledeći uslov, to smo čuli, saradnja sa Haškim tribunalom. Ako se ne isporuči Ratko Mladić, ko garantuje da ćemo postati članice partnerstva za mir? Drugo, kolika je to investicija? Ta investicija je oko 600 miliona dolara. Gde će ta investicija da se potroši? Unapređenje vojske, opreme i naoružanja vojske, odnosno tehnike. Na bazi čega će se to ostvarivati? Na bazi kredita. Gde su to krediti koji su besplatni? Nema takvih kredita. To smo se uverili. Gospodin Mirčić, mislim da prosto nije u dobroj meri upoznat sa ovom temom. Dakle, prvo, naš poziv i prijem u partnerstvo za mir je bezuslovan. Pod dva, partnerstvo za mir je program i on ne podrazumeva nikakvu vrstu obavezivanja tipa slanja vojnika i tako dalje. Mislim, to je drugo što je netačno. Treće, veći deo tog programa se odnosi ili na bespovratna sredstva ili na razmenu znanja. Znači, uopšte se ne radi o ne znam, nekim kreditima, kreditnim linijama. Mislim, prosto zbog naše javnosti valja da se zna to. Ovo je prijem u program, ima izuzetan politički značaj, ima izuzetan značaj za vojsku, a politički značaj se ogleda u tome što ste u društvu za stolom sa svima onima koji kontrolišu 90% svetskog bogatstva i mnogo je bolje sedeti za istim stolom s njima nego biti van toga. Mislim, čini mi se Markoviću, da prosto niste upoznati s tim stvarima. Samo ako možete, gospodine Markoviću, malo strpljenja. Naravno. Prvo, ne da nisam upoznat detaljno, nego i više nego što vi mislite. Iz prostog razloga što sam nedavno je poseti Bugarskoj imao priliku da čujem iskustva Bugarske, kako su njihovim prijemom u partnerstvo za mir i kakva su njihova iskustva kada je u pitanju prijem u Evropsku uniju, odnosno u Evropsku zajednicu. I na bazi tih iskustava i njima je kao i nama u javnosti servirano od strane njihovih političara, da nema nikakvog uslovljavanja, da nema nikakve direktne veze i povezanosti između NATO-a i partnerstva za mir. Da su to bespovratna sredstva koja se ogledaju u davanju saveta i u saradnji. I svu tu priču su oni prošli, kroz sve faze. I znate dokle su došli? Jednostavno došli su u situaciju da nemaju više vojsku, kako oni to kažu onako zanimljivo. Kaže, sad nemamo vojsku, nemamo naoružanje, ali nam tvrde da smo jaki.
Nekad smo imali ogromne razlike, pa smo bili slabi. Ja vas samo molim da dama gospođi Momirov reč, pa možemo posle da nastavimo ovaj dijalog. Znači, ovo su moje kolege koje samo pokazuju kako žene prolaze u politici u Srbiji. A teško dolazimo do reči, a da ne pričamo da nema džentlmena. Ja vas samo molim da u odgovoru pretpostavljam da imate šta da i prokomentarišete i kažete na ovu temu. Samo vas molim da ipak priključite i komentar na ovo, na ta pomešana osjećanja u našem građanstvu s obzirom na neka iskustva, jeli, dosta nesrećena koja smo imali u prethodnom periodu i u tom kontekstu na ovo i naše uključenje u evroatlantske integracije uopšte. Tačno. Ovaj događaj je izuzetne važnosti za nas u Srbiji i stranka G17+ je veoma ponosna da nam se to desilo. Takođe smatramo da bi bilo još bolje da se to ranije desilo. Na konkretno vaše pitanje kakve posljedice ili kakve koristi od toga će imati građani, mogu da kažem da najvažnija stvar za sve nas je da konačno postajemo stabilna i sigurna zemlja. Da se ovde može živeti potpuno normalno, da nemamo nikakvih opterećenja iznutra, da nema više tih velikih sukoba između političkih stranaka, da nemamo velikih sukoba između velikih različitosti koje nas su vukle nazad. Znači, mi nekako sada, manje ili više, sa dva koraka napred, jedan korak nazad, ali sigurno idemo napred i sigurno idemo ka Evropskoj uniji. Znači, evropske integracije se takođe dešavaju u Srbiji. Međutim, te velike prepreke koje nam ostaju još, a to je svakako nesaradnja sa Haškim tribunalom, hapšenje Ratka Mladića i tako dalje, nešto što mora da se ostvari i upravo zbog toga smo morali da prekinemo rad ove vlade koji je dosta bio uspešan, ali nije dovoljno bio uspešan da ovaj veliki problem savladamo i da preskočimo tu stepenicu ka Evropskoj uniji. Izvinite, molim vas, jesu li evroatlantske integracije nešto što mi moramo i što je nužnost ili nešto što je racionalan izbor? Racionalan izbor. Za sve nas, građane u Srbiji, je važno ne Evropska unija sama kao Evropska unija, da budemo članici, da bi bili članice Evropske unije, nego za život svih građana. Zbog toga što standardi koji postoje u Evropskoj uniji su standardi koji postoje mnogo godina unazad, standardi koji su provereni, koji imaju neki svoj sistem vrednosti, koji, ako je dobar svima drugima, će sigurno biti dobar i nama. Znači, onakav sistem kakav imaju zdravstvene zaštite, socijalne zaštite, sistem obrazovanja, je sistem koji se pokazao kao dobar. I nema razloga, znate, onu staru, ne treba izmišljati toplu vodu. Znači, mi samo da primenimo te standarde i mora da bude dobro. To je upravo ono što stranka G17+ hoće. Znači, mi to popraviti našu poziciju u razgovorima o Kosovu? Ima potpuno suprotnih mišljenja i tumačenja. Hoće li je poboljšati? Ima li to ikakve veze? Kako mislite, razgovori o Kosovu? Hoće li poboljšati našu pregovaračku poziciju, pregovaračku, ako uopšte više bude pregovora, našu poziciju u tom procesu? Apsolutno. Znači, pregovaračka pozicija je popravljena drastično u odnosu na poziciju kada uopšte nismo učestvovali u pregovorima, gde su neki drugi odlučivali o pitanju Kosova. Sada smo mi u poziciji da sami odlučujemo o tome, da ravnoperno pregovaramo sa svim partnerima. I apsolutno očekujemo da posle ovih izbora, ukoliko stranke demokratskog bloka pobede na izborima, formiraju novu vladu, da ćemo nastaviti ovako kako smo započeli i da će rešenje za Kosovo biti pronađeno, jer pored ovog problema s Haškim tribunalom, sledeći problem je pitanje rešenja problema Kosova i Metohije i ta dva problema kada se reši, mi možemo da nastavimo dalje ka evropskim integracijama. To su dva uslova koji su postavljeni pred Srbiju. Čekajte da sad ovo raščistimo, molim vas. Dakle, jesmo li mi bezuslovno pozvani u prijemu partnerstva za mir ili će to definitivno i formalno da se završi tek ako se ispune uslov saradnje sa tribunalom? Mi smo bezuslovno pozvani, nema nikakvih uslova po tom pitanju za pristup partnerstvu za mir. Znači, nema... To je procedura. To je procedura koja se normalno završava. Znači, mi smo završili s tim. Terminološki ste potpuno u pravu. Pozvani dakle, smo bez uslova. Ne postoje nikakvi uslovi. Dakle, za naš više ne postoje nikakvi uslovi, nikakve prepreke da mi budemo deo programa koji se zove Partnerstvo za mir. Program Partnerstvo za mir je program NATO-a. NATO je pravna, je vojna i politička organizacija koja ima svoj taj program Partnerstvo za mir, upravo radi, kolega malo pre reče, radi premošćavanja odnosa sa onim zemljama koje ne žele da budu članice NATO-a ili prosto nisu članice NATO-a iz ne znam kojih razloga. Dakle, jedan vid saradnje u koji sad mi ulazimo i koji je veoma, veoma, ponavljam, koristan za nas. Mi kada ovako paušalno se priča, recimo tome, mi treba našim građanima da kažemo da recimo mi vrlo brzo možemo doći u situaciju da nismo u stanju recimo da čuvamo naše nebo.
Čuvanje neba, takozvano, je jedna međunarodna obaveza gde ste vi dužni da u svakom momentu imate avione ili spremne ili u vazduhu i da pokrivate vašu teritoriju, pre svega ne zbog toga što će neko da vas napade, nego zbog izvesnih problema vezanih za civilni vazduhoplovni saobraćaj. U situaciji kada to ne radite, iz vaših političkih ili finansijskih razloga, to vam radi međunarodna zajednica i to vam naplaćuje. Naplaćuje veoma skupo. Pored toga, veliko je poniženje za jednu državu da to ne može. Mi smo na pragu da ne možemo. Naš ni jedan MiG-29 nije u stanju više da poleti. Od naša tri Antonova, jedan, dva već ne lete, jedan završava svoj radni vek istekom ove godine. Mi moramo se suočiti s činjenicom da je naša vojska pri kolapsu. I to je posljedica stanja u kome se mi nalazimo već posljednjih, ne znam, 10 godina i vojska kao najveći, najglomazniji sistem ne može da se reformiše tako brzo kako bismo mi htjeli. Znači. Neophodna nam je pomoć. Ja se izvinjavam samo, ali samo još jedna, izvinjavam se kolega, samo jedan kratak komentar. Ovo su sad već detalji oko toga šta znači, znači za vojsku i tako dalje, ali ajde da se vratimo na pitanje koje je postavljeno. Šta znači to za naše građane? Ja sam rekla stabilnost, ali šta znači ta stabilnost? Stabilnost da znači da mi imamo ta situaciju kada možemo da privučemo strane investitore, pa čak i domaće investitore motivisati, znači ostal... Izvinjavam se, pa sad čekajte da završim. Znači, mi imamo veliki problem nezaposlenosti. Znači, imamo veliki problem nezaposlenosti. Da bi mogli da ostvarimo smanjenje stope nezaposlenosti, mi između ostalo i da privučemo strane investitore. Znači, sama stabilnost, jedna stabilna politička situacija u ovoj zemlji, koja je dovoljno stabilna da postane članica pakta za mir, govori da ukoliko je dovoljno stabilna za takvu jednu instituciju, dovoljno je stabilna i za investiranje. Kada se investira u Srbiju, tada logično sled je da imamo nova radna mesta, imamo zapošljavanje, imamo povećani standard, veće plate, veće penzije i tako dalje. Znači, to je ono što je bitno, to je ono što je najvažnije za sve nas. Suština je upravo ovo što je gospodin Marković počeo da objašnjava. Suština je, ako ne možete da kontrolišete svoje nebo, onda će vam ga neko drugi kontrolisati. Ako ne možete da imate svoju vojsku, onda će vam tuđi vojnik doći na teritoriju. Zašto je to tako? To je sad predmet neke druge i drugačije analize. Ali smo svedoci činjenice da kroz čitavu ovu priču oko svega onoga što ovo partnerstvo donosi kao pozitivno, svesni činjenica da ima nešto što izdaje, što zahteva dodatne troškove od strane Srbije. Zašto migovi ne lete? Pa spustili su nam se američki avioni. Šta će nam naši migovi? O, gospodine Mičiću, zašto ne znate materiju, dajte da ja završim. Da, samo vi pričajte. Gospođo Momirov, da ne kažete da nisam džentlmen, ali... Vi možete sa gospođom Momirov jedno guslarsko večer da organizujete, ali je suština sledeće. Da postavimo realno pitanje. Šta će nama neko da štiti nebo? Zašto će nam neko da štiti nebo? Zašto će neko da štiti bezbednost i sigurnost Srbije? Zašto? Gospodine Mičiću, ako smo svi članice NATO-a... Ne znate uopšte o čemu je... Ne razumijete pojam kao pojam. Ne mogu to da vam objašnjam. Dobro, ajde da... Baš me interesuje da vi tako uman tako objasnite. Ajde, molim vas, evo, bit ću strpljiv. Gospodine Markoviću, molim vas, samo kratko, završite samo da nastavimo. Dakle, i to kada ovako se priča, kao što gospodin Mičić priča, naši građani treba da znaju. U situaciji kada mi imamo ogromne izdvajanja za vojsku, a da pritom nemamo funkcionalnu vojsku, mi smo prinuđeni da izvršimo određene reforme. U suprotnom, novac će ići u rupu bez dna. Te reforme su nemoguće bez adekvatne pomoći koje ćemo sad dobiti preko partnerstva za mir. I opet, vraćamo se tu pitanje. Treba našim građanima reći da mi u ovom momentu nismo u stanju ni osnovne funkcije da obavljamo koje su naša međunarodna obaveza. Dakle, vojska nam je u takvom stanju. I to je posljedica velikog siromaštva u kom se ova država nalazi. E sada, to je prosto nešto kada govorite o tom ponosu. Velika je sramota to što se sada nama dešava. Velika je sramota za nas kao građane i za nas kao državu da mi više nismo u stanju mnoge funkcije da obavljamo. Dobro, mogu li ja sad nešto vas da pitam vezano za taj ponos i čuvanje neba i funkcije države i tako dalje i tako dalje. Kad se na dan zastave Albanije u Preševu, Bujanovcu skine sa zgrade opštine zastava države Srbije pa se stavi zastava države Albanije, onda šta tu država radi? Kako država postupa, dakle, kako funkcioniše? Dakle, ja se nadam da smo mi raščistili ovo pitanje partnerstva za mir, jer veoma je loše da mi napokon dobijemo neku dobru vest i onda se pojave ljudi poput gospodina Mičića koji građanima Srbije hoće da objasne da je to veoma loše. Dakle, napokon se nešto pozitivno desilo, napokon smo dobili kakvu takvu međunarodnu verifikaciju i šansu da se negde nešto oporavi u ovoj državi i onda se pojave ljudi koji hoće građanima da objasne na ovaj jedan krajnje nekompetentan način da je to ne znam kakva međunarodna magija i zavera. Dakle, partnerstvo za mir izuzetno za državu dobro, za vojsku
posebno i posebno za strane investicije, jer ukoliko ste crna ovca u regionu, nemojte očekivati da će bilo koja strana ozbiljna investicija doći u vašu, pogotovo greenfield investicija. Mi, nažalost, imamo investicije koje su u stvari posljedica prodaje naših preduzeća. Mi imamo veoma mali broj greenfield investicija i to je naša boljka ne samo sada, nego i prethodne 2-3 godine. Znači, greenfield investicije prosto ne dolaze zbog toga što je ova zemlja dalje zemlja visokog rizika. Znači, kada strani investitor hoće dođe u ovu zemlju, pa postoje ključna pitanja. Da li ste član Svjetske trgovinske organizacije, da li ste članica NATO-a ili da li ste bar član partnerstva za mir? Nema treće koji će da pita. Ne, on pita te tri stvari. Ako jeste bar nešto od toga, znači da vi ipak jeste izvesna stabilna zemlja, imate određenu meru stabilnosti. E pa ja vas upravo zbog te stabilnosti, gospodine Markoviću, pitam ovo što se tiče. Pa znate šta, to je stvar nadležnih državnih organa, dakle, skidanje zastave, normalno to je nešto što država ne može da toleriše, potrebno je utvrditi ko je odgovoran za taj čin i to sprovesti. Ono što je meni drago u celoj toj priči jeste da ni ljudi koji dole žive nisu svi sa odobravanjem prihvatili tako nešto i ja očekujem da je to sad jedan incident koji se naravno u buduće neće dešavati, ali to je sad pitanje koje nema mnogo veze ni s partnerstvom za mir, ni sa ovom pričom koju mi pričamo, ali svakako to je za svaku osudu. Zaista treba utvrditi ko je odgovoran za to, država mora na neki način da reaguje, ali ne sve normalno. Najbolje bi bilo kada bi došlo do integrisanja tih ljudi dole u naš politički život i trenutno oni vode pregovore dole da idu na listu, zakonom je omogućeno da imaju prirodni prag i da uđu u parlament Srbije. Mislim da bi to generalno za državu Srbiju, za sve nas koji ovdje živimo, bila velika stvar da se taj deo prostora politički integriše u naš sistem i normalno dole moraju se primenjuju zakoni Republike Srbije. I da vam kažem još nešto, kao država sa izvesnom legitimacijom, koji smo evo i sad dobili kao partnerstvo za mir, pa i neke druge legitimacije koje nadam se da ćemo vremenom dobiti. Vi ste onda i suvereni unutar svog prostora i možete mnogo agresivnije. Mislim, mnogo ažurnije, ažurnije da rešavate ovakvu vrstu problema kao što imate. Ako ste vi van svega toga, onda ste vi država koja je pod ozbiljnom sumnjom i onda se prosto vaši potezi unutar zemlje nekako posmatruju kroz jednu malo iskrivljenu prizmu, pa se vrlo često pojavi situacija da vi kada jednostavno želite sprovesti zakon, nađu se dušebrižnici koji će reći, oni su sumnjivi. Vidite da oni nisu sa nama za stolom, oni su negde drugde. Ko zna šta oni rade? Krše ljudska prava. Prema tome, želim još jedan da kažem, partnerstvo za mir, velika stvar za Srbiju, dobra stvar za Srbiju i dobra stvar za vraćanje ponosa našoj vojsci, a mislim da je to svima nama ovdje veoma značajno. Gospodina Mladenović, ja vas molim da prokomentarišete isto ovo što sam pitala gospodina Markovića. Eto, vezano je za taj incident u Preševu i Bujanovcu pre neki dan koji je prokomentarisao samo gospodin Lađević, objasnivši nam dakle da po našem važećem zakonu isticanje simbola i uopšte obeležavanje te vrste za manjine koje nisu formirale svoje nacionalne savete još uvek nije, koliko sam ja razumela, nije moguće, nije legitimno. Pa dobro, tu se istakne zastava susedne države, odnosno države Albanije, ne ističe se zastava, ne znam ja, koja ima neka regija ili nacionalne manjine da imaju na taj način neku svoje obeleže, već jedne susedne države. Ali ono što je vezano za partnerstvo za mir, pošto se ja nisam uključivo tako da upadam drugim u reč, samo da kažem, znači da ovo nije odluka koja je uslovljena, bilo čime, to nije tačno, da se na ovaj način država ne dovodi u bilo kakav podređen položaj i da to nije tačno, jer ne bi Rusija bila u partnerstvu za mir, niti sve skoro zemlje članice zajednice nezavisnih država, da je to neko partnerstvo s NATO-om da se oni dovode u podređen položaj. Znači, ukoliko smo veliki rusofili i Rusiju stavljamo na prvo mesto, onda to trebamo građanima jasno i da kažemo. Ja mislim da Srbija mora da bude u društvu Rusije, u svakoj organizaciji, pa i u ovoj, a to je partnerstvo za mir. Ako ćemo o tome da pričamo, sigurno je da će država imati sigurno više koristi od toga što je u partnerstvu nego da nije. Znači, mi imamo početkom 2007. godine najvažniju stvar za našu državu, to je rešavanje statusa Kosova i Metohije. I mi ćemo morati na svaki način, kroz partnerstvo za mir, kroz bilo koji drugi oblik organizacija, organizovanja, pregovora, da radimo ono što je neophodno da naša država ostane u celini, da zaštitimo suverenitet i teritorijalni integritet naše države. I to je nešto što je prioritet svima. I mislim da smo mi dosta na tome uradili upravo tako što smo se dogovorili i što smo našli zajednički jezik prvo na unutrašnjem planu i tu je naša pozicija mnogo jača u odnosu na pregovaračku poziciju, jer smo se uspeli smo da dođemo do jedne zajedničke platforme, da oformimo zajednički pregovarački tim i podsjetit ću kolege da smo to svi zajedno uradili, da smo to uradili tako što smo bili jednoglasni u Skupštini. Što se tiče ovog incidenta, on je nedopustiv i ja sam siguran da će nadležni organi preduzeti sve što je potrebno da zaštite
Prvo, sve one koji žive u te tri opštine, mi smo imali lokalne izbore pre nekoliko meseci, oni su održani tamo u zaista korektnoj atmosferi, nije bilo nikakvih problema, oni koji su dobili podršku birača, građana, oni su pobedili, formirali tamo lokalnu vlast i s te strane to je bio jedan napredak zaista, jer se te tri opštine, a posebno Bujanovac i Preševo, posmatraju na jedan način. Jedan poseban način i mislim da je posebno nekim zemljama u svetu stalo da tu Srbiju drugačije tretiraju i da gledaju, posmatraju samo te dve opštine kao da su one jedine u Srbiji koje imaju probleme i sa infrastrukturom i sa mnogim drugim stvarima u oblasti zdravstva, prosvete i tako dalje. Ali to je naša realnost i mi smo zaista preduzeli sve što je bilo potrebno i što jedna ozbiljna država treba da čini, a tako da se ravnomerno razvija i u tim opštinama na jugu Srbije se upravo dešavaju one stvari koje se dešavaju u drugim delovima Srbije. Znači, posebno zato što tamo žive pripadnici albanske nacionalne manjine i na taj način mi pokazujemo da je Srbija zaista jedna zemlja u kojoj se prava nacionalnih manjina potpuno poštuju. Ali naravno, onda ta država mora da očekuje i nacionalne manjine da poštuju državu. I to je neophodno i te nacionalne manjine to moraju da znaju. Tako i nacionalna manjina Albanaca koja taj 27. novembar povezuje upravo i sa Albanijom i sa nekom drugom pričom, to je nedopustivo i mislim da tako nešto u njihovoj koristi jednostavno ne sme da se ponavlja. Nema više šta tu da se doda ili da se oduzme, znate, ali mislim da upravo zbog predstojećih izbora nam bi bilo u interesu da se i ta nacionalna manjina pojavi sa svojom listom, mislim da bi to bilo dobro, jer svako isključivanje, imali smo to primjer i na Kosovu i Metohiji, svako isključivanje iz institucionalnog delovanja, učestvovanja na izborima, u svim drugim organima, lokalnim nivoima, nije dobro. Da li imate informaciju? To automatski znači da će biti drugih aktivnosti koje nisu vezane za institucije. Mislim da je bolje da imamo pripadnike albanske nacionalne manjine u Skupštini i da oni ukoliko imaju neke potrebe, ukoliko imaju zahteve, da oni to legitimno saopšte tamo gde je mesto u parlamentu i da im država odgovori na onaj način kako odgovore svim ostalim nacionalnim manjinama. To je ono što bi trebalo da bude. Da li će oni tako postupiti, to ćemo videti i mislim da tu je politička odgovornost upravo na njihovim liderima, predstavnicima, da na taj način i postupe za ove parlamentarne. Moram odmah da komentarišem, pošto sam iz Vojvodine, gde ima dosta nacionalnih manjina. Ne sviđa mi se vaš komentar, država poštuje nacionalne manjine i nacionalne manjine moraju poštuju državu, zbog toga što država su i nacionalne manjine. Znači, svi smo mi država. Znači, svi građani, svi pojedinci. Samo da završim, misao praktično, pa ćemo onda. Znači, svaki pojedinac, svaka politička stranka, svaka grupa, bilo kakva, mora da poštuje institucije. Tu se potpuno slažem sa vama. I što se tiče samog incidenta, nema potrebe puno komentarisati, kao što nema potrebe ni komentarisati da ovde u Zrenjaninu nakon uvođenja prinudne uprave je skinuta vojvođanska zastava, recimo. Znači, vi morate svi, svaki pojedinac, svaka politička stranka, svaka nova koalicija mora da poštuje institucije. Ali izvinite, znači, kakve veze ima vojvođanska zastava s nacionalnim manjinama? Kako je to zastava? Pa, pričamo o poštovanju institucije. Znači, ono tamo što je urađeno... To nije državni simbol. Znači, ono tamo što je urađeno je neka vrsta nepoštovanja institucija. Isto tako kažem vam da konstantno imamo primere u našem društvu gde se ne poštuje institucije. Zbog toga mi još smo u procesu tranzicije, mi još uvek nismo završili proces gradnje naše države. Treba još puno toga da se uradi. Nije ovo kritika u smislu sada kritika pa ostaje tako, nego je to dobronamerna kritika u smislu što treba dalje raditi. Mi stalno treba da ponavljamo jedni drugima i da se pozivamo na našu svest, na poštovanje institucije. Mi pravimo institucije i mi moramo da ih poštujemo. Da li je skinuta zastava države Srbije sa zgrade opštine u Zrenjaninu? Kažem vam jednu stvar. Znači, pokrajinska skupština je institucija. Imamo državne simbole. Pokrajinska skupština je institucija i u pokrajinskoj skupštini je doneta odluka. Mi sad možemo pričati o tome da se to nekom sviđa ili ne. Nije bitno. Znači, da, vojvođanska zastava je takva i takva. Kako vojvođanska zastava? Šta pričate je ono što ne znate. Prvo, po ustavu, vojvođanska skupština nema ta prava. Po ustavu. Pa vi ste, da li je skupština donala takvu odluku? Naravno, pa onda saslušajte fino, ja sam ovde između ostalog da bi edukovao vas.
pošto vi uporno insistirate na tom terminu vojvođanska zastava. Kakva je to vojvođanska zastava? Valjda ako hoćete da budete precizni, onda zastava koju je usvojila Skupština autonomne pokrajine Vojvodine. Kakva vojvođanska zastava? Šta je to? Eks teritorija, van granica Srbije. Ali je tu zastavu ipak ta Skupština usvojila? Ta zastava je donešena suprotno odredbama Ustava. I ona je spor pred Ustavnim sudom. I Ustavni sud je dao mišljenje i nalog Vojvođanskoj skupštini da promeni svoju odluku. Ta zastava po zakonu, ako se poštuje zakon, mora biti skinuta sa svih institucija. To je protivzakonito. To je hir pojedinaca. Taj hir i dalje podržavaju neke političke partije koje sa tim pojedincima prave koalicioni savez. Konkretno. A da li mislite da je to najvažnije, da je to najveći problem u Srbiji? A sad nije najvažnije, da ali važno je kad vi naglašavate da je to vojvođanska zastava. Bilo je pitanje, znači bilo je pitanje, ja sam samo napravila paralelu na osnovu onoga što se desilo na jugu pitao, Srbije. Vas niko ništa nije pitao, nego ste se vi nametnuli da sa odgovorom da pravite paralelu između Vojvodine i između juga Srbije gde se ističe albanska zastava. Zašto? Ja ne znam zbog čega to radite, ali samo želim da gledaocima objasnimo šta su državni simboli, a šta su simboli koji predstavljaju hir ili odraz političke samovolje nekih političkih grupa ili pojedinaca. Što se tiče ovih opština na jugu Srbije, tu dosledno treba poštovati i sprovoditi zakon. Očito da u predizbornoj kampanji nije zainteresovana vlast ili vladajuća koalicija zajedno sa predsjednikom Republike da sprovodi zakon na čitavoj teritoriji Republike Srbije. Ne pretpostavlja to, niti podrazume u krajnjem slučaju represivne mere, ali se tačno, jasno zna kakve korake treba preduzimati. Uključenje u politički život nacionalnih manjina nema nikakve veze sa ovakvim postupcima. Ovo su incidentne situacije, ekscesni slučajevi, kada je realno preti opasnost da eskaliraju u nešto drugo. Mi znamo od ranije pripremane scenarije na jugu Srbije. U ove tri opštine od ranije pripremljen scenarij od Američke obaveštajne službe i Engleske obaveštajne službe. Da se svaka prilika iskoristi kao incident i mogućnost da se u svetskim medijima to prikazuje kao tortura Srbije države nad pripadnicima nacionalnih manjina, u ovom slučaju Šiptara, i da se, ako je moguće, napravi ili organizuje masovnije iseljavanje Šiptara sa teritorije ove tri opštine. I ovo, dan zastave, je bio jedan od trenutaka kada se pripremalo. Zašto državni organi i institucije nisu reagovale, to moramo pitati vlast. Gospodine Mičić, ali imate neke dokaze za tu tezu koju sad iznosite? Kako nemamo dokaze, pa opšte poznato je. Zbog toga je velika povika i pritisak na Bezbednosnu informativnu agenciju, između ostalog. Zato što su došli do operativnih podataka, zato što su te podatke saopštili. I to je odložilo onog trenutka kada smo mi, srpski radikali, došli do ovakvih podataka iz nama poznatih izvora, tada je došlo do odlaganja tog plana. Nakon martovskih događaja 2004. godine, Šiptari su automatski pripremili takav jedan scenarij, naravno, u dogovoru i organizaciji stranih obaveštenih službi. I sada se koristi da bi se, kada je aktuelno pitanje na Kosovo i Metohiji, i statusa Kosova i Metohije, da bi se preneo incident i težište i sfere interesovanja na ove tri opštine. I na tome intenzivno rade Šiptari. Ne pada njima na pamet da se aktivno uključe u politički život. I to nema nikakve veze. Ama ni približno nije sa onim što se dešava u Vojvodini. I nema nikakve veze sa pripadnicima drugih nacionalnih manjina, jer pripadnici drugih nacionalnih manjina aktivno učestvuju u političkom životu, dokaz je između ostalog i njihov učešće u ovim izborima, prijavili su svoje liste, što pojedinačno, što kao koalicijni partneri sa nekim drugim političkim partijama. I treba govoriti istinu, a ne sticati jeftine političke poene. Hvala vam, jedan blok reklama pa ćemo nastaviti. Bez cenzure. Dakle, rekli smo u uvodu da se ova izborna kampanja, makar u svom začetku, odvija u velikoj meri senci nekih takozvanih priča i sudnice. I evo, ja se želim sa mojim gostima da porazgovaram o tome šta je uslovilo politizaciju ovog slučaja, da li to mora tako, da li je tu priču uopšte moguće vratiti u sudnicu i da li je sad već moguće ignorisati ono što se čulo u svedočenju svedoka saradnika i koliko to sve ima veze ili može uticati na pozicije pojedinih stranaka, pojedinih političkih ličnosti, njihove međusobne odnose i u krajnjem slučaju na rezultate izbora.
Gospodina Mladenoviću, mediji, analitičari, svi optužuju jedni druge za bavljenje tim suđenjem i za politizaciju te priče, a svi to čine i to je nekako postalo deo naše političke svakodnevice. Da li se time vrši pritisak na sud i koliko je bilo moguće izbeći to sad u izbornoj kampanji? Da li je uopšte bilo potrebno to izbeći? Pa ne mogu da se složim s vama da svi ulaze u te komentare. Demokratska stranka Srbije zaista nijednom prilikom nije ulazila u to komentare. Rekla sam mediji analitičari. Pa dobro, mediji analitičari, znate, mediji po prirodi stvari traže senzaciju, traže vest i to ja ne mogu zaista da zamerim medijima. Analitičari sa svoje strane opet po pozivu daju razne komentare. Nezgodno je kad ljudi koji učestvuju u samom procesu daju komentare i na taj način neke informacije koje su samo njima dostupne, kada imate ta neka svedočenja koja nisu otvorena za javnost, iznose nešto što je pitanje da li istina ili poluistina na kraju krajeva. I onda tu dolazi do problema, ali mislim da stranke ipak moraju da se distanciraju i Demokratska stranka Srbije nijednom prilikom zaista nije ni na koji način htela da komentariše postupak koji je u toku. Nemamo nameru ni sada da se bavimo time, posebno što je izborna kampanja. Mislim da imamo mnogo pametnije stvari, da pričamo o našem programu, da pričamo o svim stvarima koje su važne za građane Srbije, za njihov svakodnevni život, a suđenje je nešto što bi zaista trebalo što pre da se završi, jer mislim da ipak krajnje vreme, prošlo je, evo skoro, sad će i 4 godine od ubistva premijera i mislim da je svima stalo u Srbiji da se taj postupak okonča i da na kraju krajeva dobijemo nešto što će biti najbliže istini i da znamo otprilike ko je odgovoran za ubistvo predsednika vlade. To je ono što je važno i zbog celokupnog sistema države, a važno je naravno posebno za porodicu pokojnog premijera i za sve one ljude u Srbiji koji jednostavno ne mogu da pristanu na takav način rešavanja bilo čega, posebno kad se desi takav jedan tragičan slučaj. To je jedna stvar. Drugo je vezano sada za neka svedočenja koja su na taj način izašla u javnost, bila su javna, neki ljudi su pomenuti, ja ne mogu da zamerim zaista da svi oni koji su pomenuti moraju da odgovore na to ili oni koji mogu da odgovore u njihovo ime. Da. To je potpuno normalno, ali kažem da to ipak treba ostaviti po strani ove kampanje i da mislim da kampanja ne sme na taj način da bude vođena kroz sudski postupak i nešto što je vezano za jedno svedočenje koje je takvo kakvo je i mislim da je sud taj koji će meriti istinitost reči tog zaštićenog svedoka, a da svi ostali ipak moraju da imaju u vidu da na taj način politizacijom cele ove priče što u pitanje ceo postupak kao takav. I mislim da to nije dobro. A zar nije ta priča ispolitizovana već u svojoj suštini na izvestan način time što se gotovo svi slažu da ipak ubistvo premijera dobro, pazite, neminovno ima političku konotaciju. To je potpuno normalno. Ubijen je predsednik vlade, znači nije to ubistvo kojih ima, nažalost, koji se dešavaju, koja se rešavaju u jednom postupku koji je takav kakav je u svim zemljama. Znate, ovo je jedan slučaj koji ima i postupak koji ima posebnu pažnju javnosti, političke javnosti takođe i on ima političku konotaciju, ali mislim da se ne može vezivati za sticanje političkih poena i pravljenje od toga političkih kampanja, mislim da to nije dobro. Vi ste mogli da se uzdržite ili bar u izvesnoj meri, a Demokratska stranka po prirodi stvari, ja pretpostavljam ipak, pitala i to javno, s obzirom da je Milenković u svom svedočenju pomenuo neke političare i njihova navodna prethodna saznanja o tome da se sprema atentat na premijera Đinđića, morala da pita, dakle, stranku o kojoj je reč, da li je to tačno, koliko tu ima istina, šta oni o tome imaju da kažu, dakle, to je ipak sad nevino i neminovno ušlo u neke međustranačke odnose i boji ovu kampanju, hteli mi to ili ne hteli. Pa dakle, da razumimo tu nekoliko stvari. Svedočenje zaštićenog svedoka ima određeni procesni značaj, normalno u utvrđenju materijalne istine i pretpostavljam da je tu manje više svima jasno kako ide dalje taj postupak i očekujem da će se u najskorije vreme to završiti. Normalno, to svedočenje je imalo i tu političku dimenziju u tom smislu što spomenuta određena lica iz političkog života, Vojislav Šešelj, Nebojša Čović i Čedomir Jovanović. S druge strane, on je svoj iskaz, Milenković je svoj iskaz dao, ako se ne varam, pre 10 meseci pismeno. Da. I vrlo interesantno da nadležni državni organi ništa po tom pitanju ne preduzimaju. S toga je Demokratska stranka vrlo jednostavno samo postavila pitanje, obzirom da je Milenković rekao da ima neposredna saznanja
o izvesnoj umešanosti gospodina Šešelja, Demokratska je prosto pitala, dobro, dajte da čujemo odgovor već jednom na to, jer to nije prvi put da se čuje da postoji izvesna veza gospodina Vojislava Šešelja i Srpske radikalne stranke sa zemunskim klanom. Naravno, to je onda otišlo u sferu potpune politizacije, što u principu, slažem se, nije dobro, jer neće dovesti do konačnog ishoda. Konačni ishod bi se dobio kada bi nadležni državni organi na bilo koji način reagovali. Međutim, u Srbiji stiče se utisak da nadležni državni organi reaguju kao na neki taster. Oni prosto, država ne funkcioniše po principu sprovođenja zakona po automatizmu. Ovde se stiče utisak da se vode prave pravcate kampanje, pa kada treba neko uhapsiti, to se izgleda naređuje od negde i onda se sprovede istraga, pa kada neko drugog treba, onda se sprovede istraga. Nekako to izgleda kampanjski i vidimo da tužilaštvo definitivno nije sposobno da reaguje samo od sebe. Da mu treba politički mig da bi negde reagovalo. Tužilaštvo je moralo da ispita te navode ovog zaštićenog svedoka Milenkovića, prosto jer oni su takvi da zaslužuju određeno ispitivanje. To ne znači... Nakon kad završi, gospodin Vukić, izvinite što vas pregledam, te kad završi svoj iskaz pred sudom, ne pre toga. Ali njima je ta iskaz navodno poznat od decembra 2005. gospodina Vladimira. Ne, te kad završi pred sudom, on može iskaz pred sudom i da promeni, znate, to vrlo dobro. Postoje predistražne radnje koje se rade na osnovu saznanja indicija, nije to materijalna istina, niko ne kaže da je njegov iskaz apsolutna istina, znači on je svoj iskaz dao pre 10 meseci, napismen je, na osnovu toga je tužilaštvo moralo da reaguje, mislim, izvinite, ali prosto to mi je struka, nemo sad ulazim tu s vama u polemiku. Pa evo, ja vam znači, kažem, ali dobro. Vi politizujete stvar, to nije dobro. Pa ja ne znam zašto mi ulazite u reč, mislim, dajte da ja završim šta mislim o tome. Vi ste rekli šta vi mislite, ja hoću da kažem šta ja mislim. Dakle, Demokratska stranka je zbog toga uputila to pitanje. Jer je očigledno da, opet ponavljam, tužilaštvo u Srbiji, od kada je gospodin Stojković ministar, je zaista značajno instrumentalizovano. I nama smeta što se stvari ne odvijaju drugačije, nego što se prosto stiče utisak kada se država ustremi na nekoga, tada će taj stradati, ali ako se država ne ustremi na njega, taj neće. Dovodimo prosto sve građane u jednu situaciju apsolutne nejednakosti, gde je praktično bliskost vlasti ili uticaj na pravosudne organe, odnosno na strane ministra pravosuđa, odlučuje o tome da li će neko biti predmet krivičnog gonjenja ili neće. I to je veoma loše. Srpska radikalna stranka naravno treba da da odgovor na to ukoliko želi, ukoliko ne želi, ona ne mora da da odgovor na to, ali na nama je bilo da to pitanje postavimo, jer vidimo da niko živ nema nameru da ga postavi, iako je to pitanje trebalo da postavimo. Ono je postavljeno time što je objavljeno šta je Milenković rekao. Znate šta je problem? Ja mislim da s druge strane Srpska radikalna stranka je odgovorila jednim potpunim paušalnim i netačnim optužbama i da mi dolazimo u situaciju da se, a i zbog značaja te teme, da će stvarno jedan deo izborne kampanje biti u senci toga, što je veoma loše, jer time ćemo nećemo moći da se bavimo onim stvarima koje su u ovom momentu bitne. Dakle, sudski postupak će ići svojim tokom i završit će se što je pre moguće, to je dobro. I utvrdit će se odgovornost određenih lica ako su izvršila to krivično delo. S druge strane, političku dimenziju toga neće utvrditi sud. A da li u otvaranju za javnost njegovog svedočenja bilo po vašoj proceni neke namere, manipulacije, bilo čega? Pa ne znam, ja ne mogu da ulazim u to. Mislim, ovde je stvarno sve pod sumnjom. Rad pravosudnih organa je generalno pod sumnjom. Ja ne mogu sad da ulazim u te špekulacije. Ali ono što želim drugo da kažem, politička pozadina ubistva premijera Đinđića je nešto što neće moći se rasvetliti u sudskom postupku. Znači, to je stvaranje te političke atmosfere. Pa znate šta, to je, u dobroj meri je politička odgovornost nezavisna od krivične odgovornosti. I to je sad stvar to je stvar praktično građanja i savesti svakoga da proceni kako se on to ponašao. Da li su njegovi napadi na premijera Đinića bili političkog karaktera ili su bili napadi kako bi se on opstruirao u svom radu, kako bi se opstruirao u obračunu s kriminalom ili nešto slično. I to je nešto što, u krajnjem slučaju, građani treba da se prisete, pa da, shodno tome, ishodno nekom svom moralnom kriterijumu, daju glas nekom ili ne daju. Teško ćete utvrditi samu političku odgovornost. I politička odgovornost je politička, krivična je krivična. Ako pak postoji odgovornost političara, krivična, to opet treba da rade nadležni organi. I u ovom slučaju tužilaštvo. Tužilaštvo treba da utvrdi da li postoji bilo kakav oblik sadejstva izvesnih političara sa onima koji su izvršili ubistvo premijera Đinđića. Gotovo svakoj našoj kampanji, znate, dogodi se nešto što je politički događaj ili politički izazov ili provokacija. Sad se više priča o Milenkovićevom svedočenju u našoj javnosti i u našim medijima nego o tome šta koja stranka nudi u svom programu i zašto se zalaže. A nažalost, ali suština je, mogu ja da završim? Pa dobro, vi pričate već jedno. Znači, suština je ta da se mi potrudimo prosto da i u emisijama
i u našim nastupima, bez obzira da li su TV ili bilo kakvi drugi nastupi, da se bavimo tim pitanjima. A to su konkretno pitanja životnog standarda. Mi ovdje imamo vrlo jasnu dilemu. Da li ćemo 21. januara da se opredelimo za onaj život koji nudi Srpska radikalna stranka iz ne znam, perioda 90. godina, ili ćemo se opredeliti na ovo što postoji od 2000. na ovamo. Dakle, jedan put o kojem možemo mnogo da diskutujemo, pripadnici ove tri stranke, i da imamo različita mišljenja. Po mom dubokom uvjerenju, recimo, posljednje dve godine su bile dosta spore, kompromisa na neki pogrešan način, tako dalje. Po mišljenju mojih kolega, oni misle da je bilo dobro. Ja mislim da može mnogo bolje i da pričamo o tome. I to su onda ekonomski pokazatelji. To je ono kako mi živimo i to je ono kako ćemo živjeti u narednom periodu. Tačno. I mislim da je to suština, tu treba da odgovorimo na pitanje. Dakle, jeste, da li idemo putem koji smo krenuli 2000. godine ili ćemo putem koji predlaže Srpska radikalna stranka? Jeste, gospodine Marković, ali ja sve ovo pitam upravo zbog toga što je to i stranci, evo ovim svedočenjem sad nametnuta još jedna hipoteka. Oni žele sad da se samo o tome priča. Oni žele da se samo o tome sada priča. Ne znam, da li žele, evo, vidjet ćemo gospodine Mišiće, samo da gospođe... Da, pa evo samo komentar, jedan, znači, stvarno imamo idealnu priliku da po prvi put na izborima, na republičkim izborima glasamo za, a ne protiv. A da bi građani mogli, da bi mi svi mogli da glasamo za, moramo da imamo ponudu političkih stranaka. Znači, svaka politička stranka mora da ima pre svega rezultate rada, jer sve su stranke učestvovale na vlasti, sve stranke imaju dovoljno iskustva i plan i program za narednu vladu. Znači, to je tema kojom treba da se bavimo u kampanji. Ne smemo da prebacujemo odgovornost jedni na druge, ne smemo da imamo negativne kampanje, moramo da se držimo striktnih pravila ono što građani zaslužuju, a to je, znači, rezultati sa jedne strane i plan i program sa druge strane. Gospođo Momirov, to je na verbalnom planu, ali vi svi u kampanjama upravo činite suprotno, ne, i vaša stranka, znači, i vaš stranka G17 plus ne učestvuje u komentarima što se tiče sudskog procesa. Tačno je da taj sudski proces treba da bude okončan što pre, on je trebao davno da bude okončan. Nemate ni jednog člana stranke G17 plus koji je u bilo kakvom vezi bio ili akter bilo kakve priče u vezi ovog sudskog procesa, niti mi vodimo kampanju u vezi toga. Znači, ali vi ste kampanju zasnovali na borbi protiv radikala. Ne, naša kampanja ima jasno definisane rezultate, imamo jak dinar, stabilan bankarski sistem, reformisan poreski sistem koji dobro funkcioniše, borba protiv korupcije. Znači, to je nešto što je, s jedne strane su rezultati, sa druge strane, naš plan i program je pre svega zapošljavanje, smanjenje stopa nezaposlenosti, ekonomski razvoj, borba protiv korupcije, borba protiv izolacije. Nažalost, Srpska radikalna stranka vodi takvu politiku koja nas vodi u izolaciju. Mi kad kažemo da se borimo protiv izolacije, jasno svi prepoznaju da je to Srpska radikalna i stranka. I radikalizacija, Srbija i radikala. I šovinizam koji oni, zato što znači, oni propagiraju jedan šovinizam koji je toliko nazadan i toliko vuče Srbiju nazad, da stvarno ne možete da živite, da se osjećate normalno u ovoj zemlji ukoliko imate taj način funkcionisanja samo Srpske radikalne stranke, znači način kako se oni obraćaju drugim ljudima, kakvu vrstu komunikacije imaju, ja ne znam njihov program, nikad nisam čula, oni nikada ne pričaju o tome kako će oni konkretno da reše problem nezaposlenosti, kako će konkretno da reše druge probleme, znači o tome oni nikada ne pričaju, oni samo kritikuju druge. I to je sve što oni rade. Znači, ne možete očekivati da u Srbiji će se ići napred tako da ćemo svi jedni drugi da kritikujemo, da pričamo negativno jedni u drugima, da se svađamo. Ja to ne očekujem. I ne možete isto očekivati da ukoliko smo stalno u prošlosti, ako se bavimo u prošlosti, šta je bilo, kako je bilo, ko je odgovoran, isto tako ne možete očekivati da idete napred. Gospodine Mirčić. Mi ste završili, kolega. Evo, sad smo imali priliku da čujemo kako i na koji način se ulazi u jednu predizbornu kampanju, tako što sejete mržnju prema jednoj političkoj partiji. Nema to veze sa Srpskom radikalnom strankom, draga moja i uvažena koleginica, koliko ima veze sa onim građanima koje svoje poverenje daju Srpskoj radikalnoj stranci. Vi ovim rečima potvrđujete da ste u politici isključivi i da vas nosi samo jedna ideja, ideja netrpeljivosti, nepodnošljivosti prema različitim mišljenjima. To ne možete u Srbiji da sprovedete iz prostog razloga što ta laboratorijska kampanja koja je osmišljena možda može u nekim drugim zemljama da se sprovede, možda može sa takvim stylingom bez sakoa da se slika čovjek, možda može u Americi da dobije poverenje, ali u Srbiji ne možete sa bilbordima i sa jednom mržnjom koja je izražena prema jednom delu građana Srbije koje svoje političko poverenje daju političkoj partiji koja se zove Srpska radikalna stranka, i to dugi niz godina, i beleži se sve veći i veći
rast onih koji veruju u Srpsku radikalnu stranku i vi na ovakav način, sa ovakvom isključujošću, jednostavno potvrđujete da vi kao politička partija šifrovana treba da pripadate ili ste trebali da pripadate jednom sistemu za koji je bilo karakterično da je da imaju jednog firera i da se služe sa metodama koje isključuju ne samo po političkom neistomišljenju, nego i po rasnoj i po verskoj pripadnosti. I to je toliko sa vama. Kako ćete vi da očuvate jak i stabilan dinar? Samo sa vama. Ajde, nemojte pričati o Fireru, nego pričajte o konkretnim stvarima koje su bitne za sve građane Srbije. Znači, kako Srpska radikalna stranka će sačuvati jak dinar? Kako ćete smanjiti stopu nezaposlenosti? Kako ćete otvarati fabrike? Pa ajde, pričajte o tome. Što je pričate o Fireru? Kakav je? Koga interesuje Firer i Nemačka i Partizani i ostale stvari? Uvažena koga moja koleginica. Pa NATO više ne interesuje. Znači, bombardovanje više ne interesuje. Ovo je televizijska emisija gdje ukrštamo političke stavove koji su rođeni i ja koji pripadamo različitim političkim godina. Partijama. Znači, a da bi ja vas mogao da pratim, ja ću vama da kupim sljedeći put bicikl u nekoj emisiji pa da mogu da vas pratim. Vi toliko ubrzano prekačete se sa teme na temu. Čim se nađete pred argumentima? Nikad. Čim treba da date odgovor i da snosite odgovornost za ono što govorite, vi odmah preskačete sa teme na temu, samo polako. Što se tiče ovog slučaja, svedočenja zaštićenog svedoka ili svedoka saradnika, to nas savršeno više ne interesuje. To je postalo lakrdija. Zašto? Iz prostog razloga što se upravo i kolege su rekli, više se obraća pažnja ovoj političkoj dimenziji nego suštini svedočenja. Šta je cilj ovog procesa? Cilj je da se konačno otkrije ko je počinio taj zločin. I ko stoji kao organizator iza tog zločina? I tu nema skrivanja. Na to mi insistira Srpska radikalna stranka. Kolegi Markoviću, radi informacije, moram da preporučim knjigu Laufer me nije zaboravio. Ako vam je mrsko da pročitate tu knjigu od Vojislava Šešelja, gde je integralni tekst njegove izjave koju je dao istražnom sudiju Vuku Mirčiću, onda se obratite sudu i dobit ćete službenu zabelešku gde je Vojislav Šešelj u prisustvu advokata Slavka Jerkovića i Maje Gojković u pritvorskoj jedinici dao tu izjavu istražnom sudiju Vuku Mirčiću. Ima isto prezime kao ja, ali to ne menja suštinu izjave. Gde je tačno u detalje opisao sve ovo što Demokratska stranka i neke druge političke partije prigovaraju ili nameću kao umešanost Vojislava Šešelja ili Srpske radikalne stranke. U detalje. Ali suština u sledećem, kada je u pitanju sam proces. Ono što je jako bitno i zašto je u ostalom glavna i osnovna uloga zaštićenog svedoka. To je jedna akcija koja je ovako dosta nezapaženo prošla, koju je on opisao o detaljno. To je akcija u Meljaku. To je ubistvo Spasojevića i Lukovića. On je čovjek koji je bio, po njegovom svedočenju i njegovim tvrdnjama, bio na toj lokaciji i bio sa njima. I kako kaže, sakrio se, toliko se dobro sakrio. Kolega Marković jako dobro zna, on je član Odbora za odbranu i bezbednost i o tome smo raspravljali. Nisam, i toliko se, nisam član. Da, da. Pa bili ste na sednici. Bili ste na sednici kada dobro, su o tome... Dobro, znam da su različite interpretacije tog događaja. Sad gledajte, njegovo svedočenje govori o tome da je on bio svedok tog događaja. To je veoma bitan detalj. Zašto? Pa zato što mnoge stvari zasnivaju na činjenici da li je bilo potrebno da se ubiju ova dvojica aktera koji bi, ako je moguće bilo da ostanu živi, ako je Bagzi ostao živ, ako se sakrio i ako tvrdi da su oni otpor pružali, samo kako on kaže, sa ličnim naoružanjem, sa pištoljem, zašto se nije nastojalo da se sačuvaju živi svedoci, živi jezici, da bi se došlo do rešenja, da bi se tačno znalo ko je. Dosta je gospodine Mirčić, ali mi svi verujemo Milenkoviću, ono što... Gospodine Mirčić, vas ne zanima svedočenje, ali sad... Ono što im stojimo odgovara. To je dosledno... Ja sam mislio da nećemo o detaljima. Na primjeru, dosledno Srpske radikalne stranke, koja priča da ih uopće ne zanima, u političkom delu me ne zanima. Kažete o tome, ali sad ulazimo u detalje. U političkom delu njegovog svedočenja on ispriča da je on čuo od nekog drugog ili trećeg kako su razgovarali taj i taj političar sa tim i tim članom zemunskog ili surčinskog klana. Ništa nema izvorno. Nigde on nije prisustvovao. Čak i tamo navodi neke nelogičnosti. Da je u istom trenutku bio fizički prisutan na tri mesta. Ovo je jako bitno. Dobro, ali mislim, sad nećemo pričamo o njegovom svedočenju ovdje. To je jedna konstatacija. Naravno, samo govorimo o detalju koji je jako bitan za istragu. To je jako bitan, veoma bitan. Pa to će proceniti sud na kraju kraja. Da ne ulazimo. Nije naše da mi o tome sudimo ovdje. Ja nemam ništa protiv da sud konačno donese rešenje i da javnost sazna da se otkrije ko je stvarni počinilac i ko stoji iza tog ubistva. Tu se svi slažemo. I to što pre.
Pa u ostalom, nema tog čoveka u Srbiji kome nije stalo da sazna istinu. Ali ovakvim svedočenjima, i pogotovo svedočenja koja se poklapaju sa predizbornom kampanjom, dosta unosi sumnje. Zar ne mislite možda da i suviše opterećeno politikom čitav ovaj proces u posljednje vreme? A tako opterećenje, takvo doziranje neće nas dovesti do konačnog rešenja. I sudu otežava, a pogotovo unosi zabunu javnost. To je naše nastojanje. Na tome insistira Srpska radikalna stranka. Ali ponovo kaže, Vojislav Šešelj je jasno o tome dao izjavu. Nema šta da krije. Nek svi koje je spomenuo Milenković, nek tako daju izjavu. Potpisano, overeno. Bez cenzure. Bila sam i razgovarala sa studentima i to je takva jedna dobra lekcija. Stvarno preporučujem svim političarima da s vremena na vreme baš onako sa studentima sednu i popričaju, zato što prva i osnovna stvar je bila pitanje zašto se vi stalno svađate i ko ima koristi od toga. Znači, niti ćete objasniti, svi već znaju ko za koga glasa ili ljudi stvarno glasuju na osnovu nekih rezultata i na osnovu programa koji ponudi politička stranka. I stvarno, objašnjavajući jednima drugima, gde nas drugi gledaju, mi vređamo inteligenciju drugih ljudi. Znači, nema potrebe da sad ja nešto objašnjavam što neko već ima svoje formirano mišljenje i svoj stav. Ja sam ovde, znači, da ispričam šta stranka G17+ je uradila i šta planira da uradi u narednom periodu. Ništa više. Da, ali za određene grupe, ovaj znači da mi pitate da detalje i tako dalje. Razgovarali upravo zbog onoga što je, evo, gospodin Marković sad naziva kako da izradimo čvrste institucije. Da, to znači da mi nemamo čvrste institucije. Mi definitivno nemamo čvrste institucije. Evo, gospodin Stojković kaže kad su oni preuzeli resor pravosuđa da su zatekli praznu ledinu i da nijedan spor iz prirodnog kriminala nije bio preuzet, a ja vam to sad govorim zbog toga što ova vlada koja je jedan od svojih uspeha upravo navodi jedno stabilnije institucije i zaokružen proces reformi na koju su odale priznanje Evropska unija i ostali, a s druge strane, ovakvim procesom i ovim pitanjima koje sam ja postavila malo pre u vezi ovog svedočenja i procesa za ubistvo premijeru Đinđiću, izvinite, ne stiče se kod građana poverenju u institucije. Ma, apsolutno. Mi imamo, dakle, uopšte taj resor gospodina Stojkovića, po mom dubokom uverenju, gospodin Stojković imao dobru nameru, ali prosto nije uspeo. Dakle, nije on prvi koji nije uspeo. Ali pitanje, prvi dobio dobre pitanje, ocene, to morate priznati u međunarodnoj zajednici. Odmah ću vam reći, ne, dobre ocene se odnose na zakonske projekte. Znači, mi smo imali zaista niz zakonskih projekata koji su preuzeti iz vremena, znači prvi zakon smo doneli 2002. godine, to je o Visokom savjetu pravosuđa, kasnije, sad je to Visoki savjet sudstva i to je kao ideja dobro. Međutim, mi nismo uspeli da reformišemo naše pravosuđe, niti smo uspeli da ga učinimo efikasnijim i to je ono što je naš veliki problem. I tu se konstantno, prosto imamo dilemu i mislim da je to dilema za sve nas, iz jedne strane vrednost nezavisnost sudstva, s druge strane vrednost odgovornost nosilaca pravosudnih funkcija. I tu čak ni preko tog velikog personalnog veća nije uspeo da se nađe balans. Mi zaista imamo problem sa pravosuđem. Kažem, ne sporim ja dobru nameru gospodina Stojkovića, sama ideja je ponikla 2002. godine o toj nezavisnoj sudskoj vlasti, tada smo usvojili zakon zajedno, to su bile i naše stranke, i DSS, i DS, i tako dalje. Međutim, problem pravosuđa je zaista jedan težak, nasleđeni problem iz perioda 90. godine, i ako ova vlada već želi da nešto istakne kao svoj uspeh, to svakako ne bi trebalo da bude pitanje pravosuđa. Mislim da je sama ova odredba u Ustavu i sama odredbe Ustavnog zakona jasno ukazuje da smo tu ipak stali na kraj, na rub i da moramo ići u jednu korenitiju reformu koja će podrazumijevati reizbor sudija i posebno ono što je veoma značajno da će, a s druge strane vidite to nam je kritikovano sada, znači to je isto kritikovano strane Evropske unije, ove odredbe u Ustavu koje imamo. Tako da pitanje pravosuđa je pitanje očigledno za koje mi kao društvo nismo našli dobar odgovor, a to je jedno od najvažnijih pitanja. Drugo, institucije su u vrlo lošem stanju, Narodna skupština Republike Srbije je institucija koja nakon 2000. godine je krenula da se izgrađuje neki način, ali evo i već 5 ili 6 godina nakon toga imamo brojne probleme u funkcionisanju Narodne skupštine, veliki broj spornih odluka, dubokom... Samo da se sad ne vraćamo na tome koje kome mandate i ostalo. Ne možete da se ne vratite posle ovakve konstatacije. Znala sam, to je problem. Nema još puno vremena, dobro. Da, ali ja pokušam nekako da govorim uopšte, ja kažem u periodu posljednjih 6 godina imamo probleme sa funkcionisanjem Narodne skupštine, dakle imamo vrlo spornih odluka, po mom dubokom uverenju, mnogi od njih su spojene sa aspekta sa stanovišta Ustava, stanovišta zakona, sa stanovišta poslanika Narodne skupštine i tako dalje. Tako da, mi, generalno naš politički život, koji bi trebao da bude sadržina institucija, je dosta kompromitovan je
po meni neodgovornim nastupima političara, kompromitovanje jednom estratizacijom političke scene i bojim se da će dosta... Jeste rekli estradizacijom, izvinite. Estradizacijom. Ko je za nju najodgovorniji? Samo kratko, molim vas. Pa, odgovorni su svi na svoj način, ali političari se trude da budu zanimljivi. Nije naše da budemo zanimljivi, naše je možda i da budemo dosadni, ali da budemo odmereni onome što ćemo reći. Mislim da političari koji su spremni onako da izađu sa bombastičnim izjavama, da pišu bombastične knjige, pune uvrede i tako dalje, oni su ti koji su kompromitovali de facto taj politički život. I vi imate situaciju da u Srbiji sama reč ne vredi mnogo i sad ako bi ja ovdje ispao ne znam kakav da se dodvorim građanima pa rekao ne znam šta za Nadicu, za kolegu Mirčića ili to je bi možda nekome se svidelo u biračkom telu, ali to je generalno loše za sve nas. Dakle, zabavu narod, da se građani zabavljaju, to treba ostaviti ovima sa estrade, a mi političari moramo pokušati da budemo malo umereni, jer velika je privilegija i velika je čast da evo nas četvr ovdje sedimo, da će ne znam koliko hiljada ljudi da nas gleda. To je stvarno i privilegija i čast, ali i ogromna odgovornost. Morate voditi računa kako se izražavate, kako se oblačite, što malo pre pomenu kolega, kakav je taj vaš javni nastup, pa i kad sučeljite stavove da poruka ne bude nekulturna i da neko sutra kao obrazac ponašanja to ne preuzme. Mi ako imamo vrlo agresivne nastupe, ako jedne druge dehumanizujemo, ako jedne drugima spočitavamo da su izdajnici, najgori od najgorih, ološ, šljam, pazite, to je model ponašanja koji se posle pojavljuje u našem društvu i dovodi do vrlo loših posljedica. Znači, društvo se segmentira. Veoma loše stvari i mislim u tom smislu, loša nam je politička scena, loše su nam institucije, to je stvarno nešto što ćemo morati svi zajedno da gradimo, pa u krajnjem slučaju opet naše da izađemo pred građane, a oni onda nek procenjuju i taj, da kažem, aspekt našeg života. Ne mogu da verujem da je prisutna samo kritika u Demokratskoj stranci. Estradizacija političke scene vrše oni koji ne shvataju kolika je ozbiljnost njihove funkcije na koju su izabrane od strane građana. Mislite na mene, ne razumijem. A ne, niste vi izabrani na jednu funkciju. Vi ste rezultat unutar stranačkih glasanja ili preglasavanja. Ali vaš predsjednik je potpuno neodgovorno postupio pre nekoliko godina kada je proglasio u javnosti, alarmirao javnost kako je pripravan atentat na njega. Čekajte, o kome sad govorite, izvinite. Tu vesu podgrevali i ljudi koji su oko njega i zaduženi su za marketing predsjednika. To su oni koji su bili loši svirači, a još loši i pevači. To su takozvani idoli. Pa se ispostavilo da je to toliko neozbiljna vest koja se odnosila na itekako značajnu funkciju koju čovjek obavlja. Ispostavilo se da je Kerr Schnaucer pokušao da izvrši atentat. Eto, vidite, to nije strah, gospodin Mirčić. Zar to nije strah? Možemo malo oko tih institucija. Ja bih se vratio na tu 2004. godinu i kada je vlada kojom je, na čijem je čelu Vojislav Koštunica preuzela mandat, mi smo stvarno imali krizu institucija. Ne mogu da se složim da sada imamo krizu institucija u toj meri koja je bila 2004. godine, odnosno krajem 2003. Uopšte mi nemamo krizu institucija u ovom trenutku. Ja, evo, vi mi napomenite jednu instituciju koja je takva kriza. Znači, nemojte, pravosuđe, šta se dešava, a šta je sa Narodnom skupštinom? Zašto vi dve godine niste u Narodnoj skupštini? Nemojte mi upadati u reč. Znači, ako pričate, nema krađe mandata, ako pričate o krizi institucija, a vi ne učestvujete u toj instituciji, onda morate da prvo objasnite zašto, ma kakav protest, vas su građani birali da učestvuju. Ne morate meni da objašnjate, objašnjate građanima. Znači, institucije su se vratile tamo da im je mesto za ove tri godine i to je sigurno nešto što je, ne samo ove vlade, već svih zajedno veliki benefit, velika korist. Jer ako pričamo o institucijama, mislim da se tu potpuno generalizuje priča. Te institucije, njihovo funkcionisanje upravo dejstvuju na taj svakodnevni život građana. Znači, od institucije predsjednika Republike, vlade, parlamenta, Ustavnog suda, svih ostalih sudova u toj piramidi, drugih organa, zdravstva, prosvete i tako dalje. Znači, mi imamo jedan sistem koji funkcioniše, nije idealan, ali mi smo u toku reformi upravo tih institucija i celokupnog sistema. To je ono što je važno napomenuti. Ako nismo imali mogućnost da izaberemo predsjednika, dobili smo je 2004. godine. Imali smo nakon toga lokalne izbore po novom zakonu, koji nije idealan, ali lokalna samouprava funkcioniše sasvim korektno. I ovim izmenama koje smo u ove dve godine napravili raznih zakona, mislim da je lokalna samouprava dobila još više novca, još više ovlašćenja i da je decentralizacija u pravom smislu reči počela da se primenjuje.
Znači, nije samo verbalna priča o decentralizaciji, već imamo, imamo je na delu. To je jedna stvar. Kada krenemo dalje oko onog što je vlada radila po raznim segmentima, vi imate strateške dokumente koji su po prvi put doneti nakon višestranačkog sistema, znači 90. godine. Od strategije privrednog razvoja, strategije energetskog razvoja i tako dalje. Znači, to su strateški dokumenti koji na taj način će omogućiti u narednom periodu svakoj budućoj vladi i svim onima koji sarađuju sa našom državom da u tim segmentima daju ono što je maksimum, da daju kvalitetna rešenja. Mislim, mi smo sistemski postavili stvari. U reformi državne uprave, veliki napredak, depolitizacija državne uprave. Znači, upravo sa tim zakonima se došlo do jednog nivoa depolitizacije državne uprave. Nije to idealno, ali je to neophodno da se učini ne samo zbog ove vlade, nego svih budućih vlade, zbog samih građana, jer je tako državna uprava operativnija, funkcionalnija, pristupačnija građanima. To je činjenica. Imamo nekoliko stvari koje su prvi put urađene. Imamo zakon o sukobu interesa. Mi smo u tom delu napravili jedan veliki pomak. Pa, ako hoćete, zakon o rehabilitaciji. Znači, isto važne stvari, već imamo neke presude gde su ljudi rehabilitovani posle 50 godina, njihove porodice, potomci zaslužuju tako nešto. Tako nas izgleda veći problem primenjivosti, sprovođenje zakona, ne, znate, nego njihovo donošenje. Znate kako, donošenje. Pa ne, ali to samo primenjivo zakona nije nešto što se dešava odmah nakon objavljivanja zakona i sad ćete odmah imati rezultat. Znači, zakon se ne donosi samo za sutra, on se donosi dugoročno. Rezultati će uslediti. A kad počne primenjivati zakon? Pa mislim, objasnite nam. Gospodine Marković. Kad se počne primenjivati zakon? Da čujemo neku novu teoriju pravno političku. Gospodine Markoviću, ja pričam o rezultatima. Ja pričam o primeni zakona. Ne, ja pričam o rezultatima. A recite nam za primenu. Ti rezultati su vidljivi, a bit će još više vidljivi u narednom periodu. Ono što ste vi radili, pričajte o tome, ja pričam šta smo mi radili za 3 godine. Vi nemate puno čime da se pohvalite, to je vaš problem zaista, ali ja neću se vraćam na to jer to će onda izazvati gomilu reakcija i mislim da nećemo da, pričati. Da, nemojte se vraćati. Znači, ja pričam ono što smo mi radili u prethodne 3 godine. Da. U prirodnom smislu, veliki napredak, zaista. Imamo jednu makroekonomsku stabilnost, rast bruto društvenog proizvoda koji je zaista na jednom zavidnom nivou, iz godine u godinu, imamo kontrolisanu inflaciju, imamo povećanje izvoza, imamo restrukturiranje onih sistema za koje se pre 2-3 godine nije verovalo da će moći da se ožive. Znači, to su konkretni rezultati. U prošloj godini je preko 400.000 ljudi dobilo posao. Znači, to su činjenice, to su brojke. Ja o tome pričam. Znači, da, standard građana je porastao. Dajte... Znači, to su brojke. Ne, ovo je nevjerovatno, vi... što ste sad rekli, već je nevjerovatno. Gospodine Markoviću, pričajte o brojkama, pričajte... Pa ne možete tako pričati. Pa čekajte, nezaposlenost je... 2004. godine. Zvanično, Republički zavod za statistiku kaže da je povećana za 2%, a vi nama pričate o zapošljavanju. Gospodine Markoviću, bruto društveni proizvod po glavi stanovnika je bio 3200 dolara. Ove godine je preko 4000 dolara. Znači, to su raste podaci... Stopom, ovo ja ću ne, pomoći, raste stopom od 6%. Gospodine Markoviću, to su podaci. Vi iznosite podatke koji nisu tačni i onda na osnovu toga pravite teoriju. Recite šta ste vi radili, kakvi su vaši bili rezultati. Ne govorim netačne stvari. To su provereni podaci, znači nemojte da izlazite sa nečim što nije tačno. Molim, sajte da ne polemišemo, znači ako mogu ja da prokomentarišem nešto vezi Narodne skupštine, s obzirom se narodni poslanik. Statistiku. Što se tiče skupštine, skupština je donela preko 200 zakona. To što demokratska stranka neće da učestvuje u radu skupštine, oni moraju da objasne biračima i sada pre ovih izbora, jer to je izuzetno važno da birači znaju da li će da glasaju za njih ili će oni opet da napuste skupštinu. Šta, zašto bi dali svoj glas nekome ko neće da učestvuje u radu skupštine? Skupština funkcioniše, donosi zakone, donela izuzetno važne dokumente, znači poput dokumenata za Kosovo i Metohiju i oni strateški stvari, imamo ustav, predlog ustava je prošao skupštinu, znači to je zasluga svih nas ovde koji sedimo i građana, naravno, koji su to potvrdili. Znači to su izuzetno važne stvari. Zašto bismo to stavljali u drugi plan, kada je to sigurno najvažnije. Dobro, pre nego što nastavite polemiku, molim vas samo na vas odnosi pitanje. Mnogi misle da se neke stvari u Srbiji ne mogu promeniti, da je nemoguće dobiti posao ako nemaš vezu, da je nemoguće doći do pravde zato što su neke sudije korumpirane. Ovo sam citirala gospodina Mlađana Dinkića, predsednika G17+. I verujem da bi se većina građana
složila par načelno sa ovom konstatacijom, ali mi prosto malo neobično to zvuči od nekog koji je ipak 3 godine bio u vladi. Da, pa upravo, vidite, vi imate program koji sprovodite i radite na tome da se promeni. I mi našim primjerom smo pokazali da nismo se koristili, nismo imali ovakav način koji je često prisutan u Srbiji. Vidite, kod nas u stranci ne mora da znači da morate da budete član stranke G17+, da bi bili direktor neke firme ili da bi bili na bilo kom rukovodećem mestu. Mi potenciramo stručnost i zato je naš slogan stručnost iznad politike. I mi smo to pokazali i dokazali. Znači imate direktora pošte, pošta je u toj nekoj raspodeli kada je formirana koalicija pripala stranci G17+, direktor pošte nije član stranke G17+, ali on radi i sprovodi politiku stranke G17+, reforme ja, Maksim, u svom ali nisam vas sektoru. Pitala, znači, da. Ako vi imate i dalje slučaj gde svima je poznato, mi kontaktiramo sa građanima. Naša kampanja je takva da idemo po Srbiji, po Vojvodini i pričamo sa građanima. I čujemo šta pričaju. Znači, jedna stvar je biti u vladi i raditi svoj posao 24 sata, što ste videli da gospodin Mlađan Dinkić može da uradi. On je tako radio i u ministarstvu. Zna se da su svetla bila često noću, danju i noću je radio u ministarstvu finansija. To je jedna stvar. A druga stvar je kad izađete i pričate sa ljudima. I vidite, kao upravo što smo pričali o zakonima. Fenomenalna je stvar da smo mi doneli preko 200 zakona, ali vi izađete onda na ulicu i pričate sa ljudima ili odete u bilo koju drugu instituciju, jel, kao i svi drugi građani, znači imate potrebu da idete u bolnicu, u školu, deca vam idu u školu i tako dalje, onda vidite da stvari ne funkcionišu. I onda se vratite nazad na svoj posao i pokušate da to promenite. Znači, to se konstantno radilo, ali sada su izbori. Sada nudimo novo i sada, znači, možete da uradite onoliko koliko dobijete poverenje. Mi smo dobili negde skoro 11% poverenja i toliko smo uradili. I za 11% smo dobili finansije, ekonomiju. I mi smo radili, mi smo tu pokazali jasno rezultate. Znači, mi nismo dobili ni pravosuđe, nismo dobili policiju i tako dalje. Znači, građani nam nisu poklonili poverenje da mi rešimo taj problem. Ali mi imamo rešenje i mi ga nudimo. To je vrlo prosta stvar. Vi baš insistirate, se bavimo tom statistikom, nama vreme ističe, imamo još jedno važno pitanje. A ne, ja znam, ali možda vama smeta, ali zaista moram da kažem. Ne, ovo je veoma važno. Znači, ne možemo, po Bogu, valjda je važno građanima reći, ne možemo da učiniti građani, divno vam je, krasno vam je, dajte nam još jedan mandat, a imamo rezultate kakvi imamo. Gospodine Marković, evo pošto ste vi sad kao opozicija, ja vas molim, samo budite kratki. Evo bit ću kratki. Ali, čekajte, ja se ne slažem. Izvinite, ali ovdje moramo svi da budemo. Znači, vi ste imali priliku, gospodine Marković, imali ste priliku skupštini da kažete. Imali ste priliku, ali ste izašli, napustili skupštinu. Mi smo podneli krivičnu prijavu protiv vaših ljudi iz skupštine. Znači, mi pričamo ovdje o poštovanju institucija. Vi ne možete, izvinite, gospodine Mladenović, izvinite. Gospodin Mladenović, gospodin Mirčić, gospođa je pomenula mene i Demokratsku stranku. Znači, hoće ja kažem. Svi ste pominjali jedni drugi, mislim. Prvo, gospodin Andra Mladenović govorio, ja vam kažem, nezaposlenost prema zvaničnim ovim pokazateljima sa Republički zavod za statistiku je povećana. I to od momenta kad su došli na vlast sa 14,63 u ovom momentu 20,8. To je zvanično, nema problema, ja ću stvarno sve da vam dam. Znači, to su zvanični podaci. Što se tiče, govori o povećanju izvoza. Pa to je nesporno. Ali, dobro, ali da nema. Završi. Pa niko nije rekao, mislim, nemate potrebe izvoza. To da radite sad. Povećanje izvoza, s druge strane imamo povećanje uvoza, pa ne spojno trgovinski deficit 6 milijardi. I treća stvar, gospođo, vaša vlada je zadužila Srbiju za ovo vrijeme dok ste na vlasti, za 5 milijardi dolara više, od toga 3 milijarde samo u ovoj godini. Dakle, to je što se tiče ekonomije. To nije tako. Što se tiče gospodine Marković, govori to nije tačno. Pa vi možete da dobro smanjite se pokušati. A vi znate šta je? Ja vas molim. Zašto je uvoz povećan? Podneli smo krivične prijave. Evo, zašto ne kažete zašto je uvoz povećan? Podneli smo krivične prijave i to želim stvarno svima da kažem. Podneli smo krivične prijave protiv gospodina Predraga Markovića zbog falsifikovanja zakona o radu i to je način na koji se skupština uništava. Nadam se da ćete izaći sa programom šta će Demokratska stranka da uradi u narednom periodu, pošto to još nismo čuli. Sistema koje su razrušene. Razrušene su protiv zakonitim delovanjem i ne treba to kriti. I treća stvar, da, ja imam čime da se pohvalim, to je već period od 2000 do 2003. je period
kada je potrošačka korpa sa 2,18 0,9 ni za milimetar je niste pomerili. Standard niste popravili ni za milimetar. Čekajte, ja ne znam objašnjavati nikom, zato što smo svako ima svoje iskustvo. Ja vas molim, sledeći put, imamo jedno važno, gospodine Markoviću. Ne, svako ima svoje iskustvo i to je činjenica. Dobro, ima, kampanja će trajati još više od meseca i po dana, molim vas. Molim vas, nismo vas uskratili. Nismo vas uskratili, nemojte sad tako. Ja sam vas statistički, ja ništa drugo. Sad ne mogu ni da dozvolim njima da odgovore. Ja vas samo molim, imamo još jedno, samo još jedno važno pitanje. On kaže da je netačno što sam ja govorio. Ja ne kažem da nije tačno što on govori, ali ne može na taj način da se podmeće. Pa ne, ne, ovako, ne, ne, ne. Pa sad, u ovim oblastima. Marković ima poređenje sa vama. To nije u redu, to nije pristup u ovoj emisiji. Ne, evo da kažem jednu stvar. Ne, nemojte, molim vas, nemojte. Ja ću postaviti na rizik, na svoj rizik sopstveni, zato što vreme ističe još jedno važno pitanje i molim svoje goste da najkraće moguće to prokomentarišu. Ja vas molim, ja vas samo molim. Molim vas, nemojte da završimo, da ovo ne prokomentarišemo. Evo, molim vas, najlepše. Počet ćemo od gospodina Mirčića, valjda sa puno razloga. Evo, hoću da vas pitam, kakve su poslednje informacije koje vi imate o zdravstvenom stanju gospodina Vojislava Šešelja i da li će on i dalje odbijati lekarsku pomoć i na taj način eventualno rizikovati da njegov život bude ugrožen i šta će u svemu tome i kako će se stranka ponašati? Stanje Vojislava Šešelja je veoma kritično i bukvalno od sinoće Vojislav Šešelj bori za život. Zašto je to tako? To bi trebalo tražiti odgovor od onih koji su krivi za to. Vojislav Šešelj je izabrao posljednje sredstvo koje čovjek može da odabere da se bori za svoja elementarna prava. Vojislav Šešelj traži da se brani sam, što po svim međunarodnim konvencijama ima pravo i po svim međunarodnim normama. Oni koji misle da Vojislav Šešelj zbog tvrdoglavosti ovo radi, neka probaju da gladuju, neka, ne daj Bože, dođu u takvu situaciju. Da ni dobro, mi zašto je odbio pomoć lekara? Evo to mi objasnite. Ne iz prostog razloga što Vojislav Šešelj ne smatra da je humano ili bilo šta drugo, da oni koji su mu uskratili prava sada vode brigu o njemu. On se odlučio na ovaj korak. To je samoubilački korak. To je nešto što, ako ništa drugo, za ove koji su po strani i komentarišu, ne moraju da se dive tom potezu i onome što radi Vojislav Šešelj. Ali taj potez svakog od svakog hrišćane izaziva bar poštovanje. Bar toliko hrišćansko poštovanje da ne tumače ili ne komentarišu ni na koji drugi način taj postupak Vojislava Šešelja, nego da on žrtvujući svoj život želi da se izbori za svoja prava. I mi bukvalno smo u očekivanju i iščekivanju da se Vojislavu Šešelju konačno odobri svi njegovi zahtevi, kako bi se sprečila ono što je najgore, a to je smrt Vojislava. Molim vas, samo kratko još odgovorite na ovo. Zašto pravni savjetnici koje je on odabrao ili stranka nisu oni koji ispunjavaju kriterijume tribunala? Ako već tribunal propisao te neke kriterijume, pa zbog toga ne prihvata te pravne savjetnike, zašto gledajte, nisu nađeni drugi? Ne postoje kriterijumi koji za pravne savjetnike traže to što oni promovišu. Postoje. Ne postoje. To je kada je u pitanju branioci, kada su u pitanju advokati, pravni savjetnici, su slobodan odabir. I oni traže da pravi savjetnici perfektno poznaju engleski jezik. A Vojislav Šešelj traži upravo da mu se dokumentacija dostavlja na srpskom jeziku. Pa šta će im? Zbog čega će? Da poznaju to, tako dobro i perfektno engleski jezik. Pa valjda je Vojislav Šešelj optužen u krajnjem slučaju kao veliko srpski nacionalista. Pa ako neće govoriti svoj jezik, ako neće dokumentaciju dobivati na svom jeziku, pa kakva je svrha onda te optužnice? Kakav je to veliki nacionalista, velikosrpski nacionalista, a ne može na svom jeziku? Pa neće valjda biti velikosrpski nacionalista na engleskom jeziku, on i njegovi pravni savjetnici. To je van pameti. To je samo nešto što pokazuje hir, način i prirodu kako se ponaša Haški tribunal. Ali suština je što nisu oni koji u Haškom tribunalu glavni krivci. Sve ovo diriguje američka obaveštajna služba. Jasno i glasno to treba saopštiti. Ono što su zahtevali od Haškog tribunala, to je da se vrši eksperiment nad Vojislavom Šešeljem. I tačno znaju koji je to minimum ispod koga neće ići Vojislav Šešelj. A ja moram opet da vas pitam, imate li vi neki dokaz, argument na osnovu koga ćete građane da uverite da je to tako, osim što to tvrdite? Svu dokumentaciju, sa svom dokumentacijom raspolažemo, koja ukazuje na to i koja govori. I to je jasno predočeno i Haškom tribunalu
I to je javnosti prezentovano. Iz tog razloga mi u subotu u 14 časova držimo protestni skup pred američkom ambasadom. I Srpska radikalna stranka kad dođe na vlast, sve će Amerikanci da oteraju u zatvor. Ja vas molim, draga moja i uvažena koleginice, bar u ovim trenucima kad pričamo o čoveku koji se bori za svoj život, bar imajte toliko solidarnosti, imajte tog elementarno hrišćanskog u sebi. Ne morate da upadate sa takvim upadicama, koje ja ne znam da li su smešne ili su produkt nekog vašeg neznanja ili nečeg drugog. Ja sam fino vaspitan i ne želim da polemišem sa vama. A pogotovo ne želim na ovom pitanju da polemišem sa bilo kim. Dobro, to je stanje vaše savesti, pitanje vaše odgovornosti. Kako vi shvatate ovaj postupak Vojislava Šešelja, zadržite za sebe. Ja ne želim, niti smatram da bi vi trebali da delite mišljenje srpskih radikala. Ne, dobit ću pitanje pa ću odgovoriti. Ne. U našoj politici inače izostaje solidarnost i jedan ovaj odnos na svim stranama. Niko toga nije To je vrhunac cinizma kada se na ovakvim pitanjima ili ovakvom razgovoru, kada se sa upadicama želi skrenuti... Da je samo još nešto praktično, molim vas, završim. Gospodine Mladenoviću, da li znate koliko mi je poznato neke... Nego država je dala garancije za eventualno puštenje na slobodu do početka suđenja. Šta je sad s tim? Hoće li to imati nekog... Pa to nekog... je, znate šta, to je do suda i do tužilaštva. Znači, ja moram da kažem da zaista to ni na šta ne liči kako je sve sa Šešeljom i tim postupkom započeto i koliko traje, to je sramota za Haški tribunal. Znate, da 4 godine ne mogu da otpočnu postupak i da se sve to na taj način vodi, to je sramota za Haški tribunal. U svemu ovome najvažnije je da se zaista ne završi tragično. I ja se nadam da će biti razuma da se ovaj štrajk glađu Vojislava Šešelja ne završi tragično. Ništa više ne mogu da kažem, jednostavno nije ovo nešto što može da bude na ponos i na hvalu tom sudu i ljudima koji tamo sede. Mislim da je tu moralo da bude više neke fleksibilnosti, uvažavanja, ali to je sada nešto što mi ne možemo da promenimo iz ove pozicije, zaista. Dobro, ako... Nemate još nešto da dodate na ovu temu, ali ja vas molim jako kratko. Kratko ću da prokomentarišem. Znači, moja upadica je bila upravo da skrenem pažnju na to da samo ponašanje Srpske radikalne stranke u stvari odmaže gospodinu Šešlju. To jeste stvarno tragična jedna situacija i meni je pre svega tragično da živim u zemlji u kojoj predsjednik jedne stranke je u Hagu, gde se vodi sudski proces protiv njega, gde imate isto jedan aktuelni sudski proces ovde, gde mnoge političke stranke su uključene. Upravo ono što smo pričali već u toku ove emisije, to je sve žalosno, jako. I ja se nadam, stvarno, iskreno, da posle ovih izbora ćemo ići još korak napred, gde ćemo imati jednu čistiju, jasniju situaciju, gde ćemo moći konačno da raskinemo sa prošlošću, gde se okrenemo u budućnosti. Znate šta, mislim, komentarisanje Haškog tribunala je u principu nešto što nije od kakve koristi za naše građane. Da, dobro, vi ste juče inače tome... u saopštenju jednom izrazili određen svoj nestav, više recimo mislim, brigu, pitanje, upozorenje vezano za zdravstveno stanje gospodina Šešelja. Tako da, znate, ja mislim da za naše građane, za ovakvu vrstu političkih emisija je mnogo značajnije upravo ono čega smo se samo kratko dotakli, a to je šta je ono što je realna perspektiva i budućnost Srbije. Žao mi je što nismo imali više vremena da o tome pričamo, žao mi je što nisam mogao da podsetim građane na izuzetne rezultate od 2000 do 2003. godine. Mislim da bi to bilo veoma važno, to su statistički pokazatelji, ali žao mi u krajnjem slučaju što nismo mogli u jednoj opuštenoj atmosferi možda i da nađemo zajedničke tačke, a mislim da ih ima, koje se tiču budućnosti Srbije, odnosno siguran sam da ih ima i da ćemo moći na neki način da ih realizujemo u budućnosti. Ja vam obećavam da ćemo se mi ovim emisijama bar do izbora baviti i to mnogo duže i češće time kako da se upravo u jednoj opuštenijoj i jednoj najmanju ruku pristojnijoj atmosferi, ne mislim na ovu emisiju, nego uopšte na našu političku scenu, o svemu razgovara, o uspesima, neuspesima i svemu ostalom, političkim programima i perspektivi pojedinih stranaka. Za sada, nažalost, ovoliko. Hvala vam što ste bili sa nama. Hvala i onima koji nas gledaju u centralnoj Srbiji, kao i onima koji nas preko BN televizije prate putem satelita i u dijaspori. Hvala, dakle, još jednom hvala mojim gostima i laku noć.
bez cenzure.